bile. Neće da bile. Pa druže, 5 mjeseci smo ovdje u istim govorima, svi pa daću Zlikovcu najgore. Svi da se zahudem sad u sve da jedu svi više od mene. Evo koliki sam ja. Evo. Nema, viš da se non stop kuva. Evo, ja ti garantujem da jedu više od mene. Evo. Eto, garantujem ti život. Ja jedem kropire, ja jedem kropire. Ja druže sam svoje mišljenje, vođa je nebitan. Vođa je tu da kaže šta je rekao proka da se uradi, šta je rekla zaštita. A na nama je da će biti kuća prija, da ćemo živjeti u gore. I ona mi rekao, ne seri ovo. Čekaj, kako? Kaže mi nešto, nema ni kralju. Uđeš ovdje u ovu sobu gdje spavamo. S lijeve strane, svi leže po krevetima, svi ne znaš ni šta da pričaš s njima. I jedu. E, to ti je njihov reality. To ti je njihov reality. I jedu i to ti je. Jedu slatkiše. Eto, to ti je majstor. Svaki da se zajebavaš. Kome ja bre da pravim koncert? Taca. Hoće ne možda hranu u krevet. Ne može, gospodo draga. Samo da me ovdje poređe. Samo napravim poređe ruci. Znači, ja vam kažem neke stvari. Ne, samo nume da poređe. Neko ni jedno. To je u prosjeku troje za tri osobe. Ja znači jedan jede... Ja kupe svi iz slame, ali da narade žiljinu i krave ne iću. A čizme svi obuvaju. Ja pričam o tome, pričam o tome. Pa ja pričam, neko pojede, nešto breme. Znači, ima, ja sam sino samo došao, meni je žao što je došao. Usukao sam tomom i sa Jacksonom kad nisam ti stvari, ja sam pričao o gladi, a ne gladovanju. To je cijela pojeda. Da, činjenica je da momak od 20 toga može pojesti od čovjeka. Sami ste birali svoj sud za bilo ja. Ajde, objasni mi zašto ja juče i danas nisam ništa. Evo, ništa. Jutro sam čestito. Ja nisam dobro. Ane, ja ne jedi govna i ti više. Gdje su čito problem? Čito problem? Znaš, pa to ti priča cijelo. Dobro, okej. Ne možete podijeliti, se vratim još prijateljima. Naš je problem. Ako vidiš da umiremo, slažem se po prvi put s Mićom, u tom slučaju, gdje je tu problem sad? Zašto? Zašto nisam jeo juče i danas, sve danas biti sad? Zašto? Kako ja nemam? Ajde, neko mi racionalno objasni tu rečenicu. Ajde, Miki, molim te, inteligentno sam. Ajde ti, ajde, kaži neko, ajde. Ja sam vidio da si sinoć jeo pirinač i danas koji ja što sam pojel pancova. Pojel sam dve kaši pirinač dao njoj, normalno ću dao njoj, jer imam 50 kila. Ajde mi, koliko si imao budžeta? 1000. E, hoću odgovore, ljudi, dajte odgovore. Sam to lako. Tanja je kupila meni kafu i nešto i vratio mi kuća. Pismo odgovora. Ako si imao neka 4 soba, zašto mi se ne izvadio? Hoće ti kažem što ga mi kupio, hoće iskreno da ti kažem to. Zašto je kupila meni Tanja, to što je da ništa ti kupila? Zato što su fursatila dobra djevojka, ide tamo za njih, za njih četvorođe jure. Pa i oni jure za njih, ali ja ću kažem, kralju rezultat je da sam ja gladan dva dana. Ja u životu dva dana nisam nejeo. Oni su govorili sad će i džeda idu da kupuju. Ona nije znala se snađi, išla je za njima. E zato smo svi gledali. To je tako. Nebito, ali bilo kupovali su dosta publike. Tanja uzela dvije kesice, nemojte zajebavati. A ona stajeći put glasate za mene, idemo u izolaciju, ali gubite ortake. Kad uzije četiri soba, nemoj kocka, zaštekaj soba u džepu. Čekaj, da te pitan, evo sam joj recite. Čekaj, evo, Stavić, 9 jafa je bilo. 9 jafa. 10 jafa je bilo. 10 jafa, a ja nisam dobio jedno parče hleba, jedno parče. Ja sam napalao. O čemu da pričam? Ja sam dobio brašno jaja. Brašno jaja. O čemu da pričam ja sam? Gospodo draga, zagledovanje nije klima produkcija. Ja sam ne upivljamo Tanju, ja kapiram da je pravu Janjuš, e samo trenutim, da je pravu Janjuš što kaže to, kao narod će da prati ovu koje tu. Bolje sam važljiviji, Tanja, nije uzela se snađe. Ali ja kažem, nemam, šta će meni pariti kad ja nemam priliku da odim? Gospodo, kada donete neki budžet, ostavite malo para za sljedeće, ne znam, idemo na rulet, pa ne može ruleti. Ne igra rulet. Pa nemoj, igrali ste kraj. Ne bih, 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 ne bih,